Potrebno je da se istaknete iz mase, da budete jasni u tome ko ste vi. Da jasno, da se čuje vaš glas. Ovdje mi je osjećaj ličnog marketinga, lične promocije, ono ko sam ja, šta ja radim, šta su moje zasluge. Nekako sami sa sobom da sebe izdvojite. Ovo je onaj moment gde je ego zdravi potreban. Sebe ko sam ja. Ovdje je to potrebno. Za većinu će važiti da ste možda na nekom sigurnom poslu, ali gde je vrlo ograničena vaša kreativnost i nemate puno mogućnosti za napredak, pa tu je do vas, postoji mogućnost da menjate posao koliko želite. Neki se za to odlučuju, da napuste postojeći posao. Neki opet upadaju u neku destruktivnu. To je ono kad ako nešto ne raste, onda pada. Ne može se biti u mestu nikako. Biljka će ili se razvijati ili će se sušiti. Ne možemo ostati u nekom tom međuprostoru da se ništa ne menja. Uvek se menja. Ako se ne menjamo na bolje, menjamo se na gore. I ovdje se traži malo više pozitivne energije, malo više pozitivnog stava, malo više vere u to što radite. Svest da ne radite samo za sebe, da radite za sve nas, za celo društvo. Dosta ovdje nekih toksičnih misli. Nezadovoljstvo poslom, napuštanje posla. Da vidimo neki savjet za finansije. Tu mi gore piše na tabli moja sloboda. Finansijska sloboda, savjet za slobodu. Tražite pomoć od duhovnog sveta. Mi to nekad zaboravimo da postoji ta opcija. Da se Bogu obraćamo svakodnevno. Ovo nije ono kao eto kad se setim, nego svakodnevno. Na primjer, evo ja sam rekla, Bože, potreban mi je auto. Iako niti sad mogu da ga kupim ili šta sam već smislila, samo znam da mi je potreban auto. I to sam otpustila. I šta se desilo? Moja prijateljica je otišla na odmor 5-6 nedelja i ostavila mi auto i da zalivam cveće. Tako da dobijete vi te finansije na neki drugi način. Tražite konkretno šta vam treba, a ne pare. Nego treba mi, ne znam što mi dolazi novi ruž, možda neko o tome razmišlja. Treba mi to i to konkretno. Ne pare, nego to i to konkretno mi treba. Otpustite da dođe kako, nek Bog odluči kako. Ovdje je potrebno izaći iz nekog načina razmišljanja, kao da ste jako pod uticajem ljudi sa kojima provodite vreme i onda, ovo je opet ona situacija, 5 osoba sa kojima najviše provodim vreme u toku dana. Da li su te osobe uspešnije od mene? Čime se te osobe bave? Da li od tih ljudi mogu nešto da naučim? Jednostavno, kao da ne vidite dalje zato što ste sa tim ljudima sa kojima ste i onda na osnovu njih vidite šta oni rade, koje su njihove mogućnosti. Potrebno je ovdje savjet da izađete iz vaše te, da se distancirate malo, da uzmete jednu dalju perspektivu, da posmatrate malo što neki drugi ljudi rade, možda uspešne ljude na YouTube-u, oko vas, da pratite neke uspešne ljude, neke uspešne firme, da vidite šta rade, da se malo više zainteresujete.